Osim izveštaja glavnog izvestioca za sva javna preduzeća, razmatrani su i pojedinačno izveštaji svih preduzeća. Većnici grada Vranja zaključili su da su javna preduzeća realizovala svoje aktivnosti u skladu sa planovima tokom prethodne godine i da nije bilo većih odstupanja. Razmatran je i rad javnih ustanova. Negde smo se složili da su ustanove u 2022. godini bile vrlo aktivne, pogotovo kada pričamo o ustanovi naglašanje rad kulturno-obrazovnog centra koji je dao pun doprinos na kulturnom razvoju i kulturnim manifestacijama u 2022. godini na području grada Vranja. Donet je i lokalni operativni plan odbrane od poplava za vode drugog reda u 2023. godini uz saglasnost Srbija vode. Na tri godine se ažurira i plan zaštite spasavanja grada. Vranje je jedan od retkih gradova koji ima ovakav plan i donosi se kako bi svako preduzeće, ustanova, privredni kolektiv i pojedinac znali šta rade u slučaju neke opasnosti ili vanredne situacije. Usvojen je plan programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine, koji je dobio saglasnost nadležnog ministarstva. Odobreni su i grantovi za opremu. Ovi grantovi se odobravaju nezaposlenim licima koji su uspešno završili obuku na temu preduzetništva i karijernog vođenja koje je sprovela Regionalna razvojna agencija Pčinskog okruga. Dodeljuju se 10 grantova. Sredstva za dodelu ovih grantova obezbedilo je Ministarstvo za razvoj, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i u narednom periodu će biti realizovana i ova aktivnost. Većnici su doneli i rešenje o obrazovanju lokalne mreže za borbu protiv vršnjačkog nasilja nakon što je najpre formirana radna grupa.